Moramo pričati. Šta se dogodilo? Nešto nije u redu. Počinio sam nešto užasno. Ukrao sam pepeljaru. Maznuo sam je Salima ispred Nevenkine radnje. A Nevenka fina žena, 2 dece ima. Ajde, 1, 2. Ne samo to. Ona je jedina koja mi je pre 3 godine rekla da nisam mršak ostalog za infuziju, već više kao Michael Jackson dok je crnac bio. Je ti vidio neko? Moram zapalim. Uzmi bude. A vidio me deda neki. Ovako gleda, ovako. Ovako gleda. Još vuče neki štap po podu. Znaš? Odlazi u pakao, mesto sa rezervi su tamo. Sad će svi po kraju da me pljuju. To bi problem. Pa, je ti toliki problem kao? Što si ukrao, ono, ne znam, obično pepeljar, ono. Pa ono... Da li misliš da si ja kleptoman, možda? Pa ono, ne znam, brate, ono. Šta ti misliš? Pa ono, mislim... Imam kinte i za pljuge i za lak za kosu. Keva je juče poslala pila, tačno, bukvalno sam na kolju. I sa džigirizom? Ne, bilo meso. Jebi ga, on ti ništa. Ali, ono, pazi, znači, kod kleptomanije, to ti uglavnom... Događa se, ne siromaštva, već iz toga što ljudi jednostavno imaju tu neku potrebu da ih zadovolji nešto što kao nisu ostaju. To je kao neka vrsta nagona. Tako ćemo definisati. A, nije samo to glavno kontaš. Zapravo imam još nešto da ti kažem. Stvarno moram kažem, mislim, ovde mi stoji bukvalno. A i ovde. Narkomančina sam. Drogiram se. Heroinom u venu. To mi je problem. A koliko dugo? 2 meseca. 2,5. Sa zavisnika. Da li se sećaš, kad sam pre 3-4 meseca boravio na Kopaoniku, Da. zapravo bio sam na odvikavanju od opa. I ti? Ne znam. Čekaj. Kako sad stanjamo si? Pa, bio sam, ono, odvikao sam se, krenuo sam da radim u magazinu. Bilo je ono kao okej. I onda neko je imao tu, ja sam to našao. Sad opet. Čekaj. Ti si bolje. Ladno si imao takve problema. Ja to nisam ni primećivao. I sam sebi ne mogu da pomognem. I meni i tebi treba pomoći. Sad. Pa šta ćemo onda? Brate, ala gre, ovi isto plane, brate, nisu normalni, ono. Razmišljaj, bude se. Baš. Šta? A moramo se kinemo. Pravo si.
Brate, pa nisam na to mislio, jebote.